Nekada mir ne dolazi od onoga što dodaješ u svoj život, već od onoga što odlučiš da ukloniš. Ljudi, ponašanja, situacije, sve to utiče na tvoj unutrašnji mir. Ako želiš da živiš mirno i srećno, zapamti ovih 8 stvari. Prvo, ljudi odlaze, ne trči za njima. Onaj ko treba da ostane u tvom životu nikada neće otići zauvek. Ako neko odluči da se povuče, pusti ga bez drame i jurnjave. Tvoj mir ne zavisi od nečijeg prisustva. Ko želi da bude tu, naći će način. Ko ne želi, naći će razlog. Drugo, ne poštuju te, ne dokazuj svoju vrednost. Kada se nađeš pred nekim ko ne ceni tvoju dobrotu i trud, nema potrebe da se opravdavaš ili pokazuješ koliko vrediš. To je uzaludan posao, jer poštovanje dolazi iznutra, a ne izvan. Ljudi koji te stvarno poštuju znaju ko si i ne traže da se dokazuješ. Treće, izazivaju tvoje emocije, ne nasedaj. Postoje ljudi koji namjerno pritiskaju tvoje trauma dugmiće samo da bi dobili reakciju. Ako ne reaguješ, oduzeo si im moć. Mir dolazi kada odlučiš da ti nisi ničija igračka. Ti biraš kome daješ svoje emocije. 4. Ponižavaju te ili vređaju. Nasmeši se i povuci. Nema potrebe za svađom i objašnjavanjem. Tvoja reakcija im je hrana, a tvoje povlačenje granica. Nasmej se, okreni se i idi. To je najbolja stvar koju možeš da uradiš. Ne stoj u blatu dokazujući da si čist. 5. Iskorišćavaju te, ograniči dostup sebi. Nije tvoja dužnost da stalno budeš dostupan svima. Ako neko od tebe samo uzima, a nikada ništa ne daje, vreme je da zatvoriš svoja vrata. Ti zaslužuješ da budeš okružen ljudima koji umeju da pruže i ponude, a ne samo da otimaju. 6. Zanemaruju te, ne plaši se da odeš. Ako osjećaš da si ti taj koji stalno daje, a za uzvrat ništa ne dobijaš, nemoj ostajati iz straha da ćeš da budeš sam. Bolje je biti sam u miru nego sa nekim u nemiru. Ljubav i pažnja ne treba da se mole. One se prirodno daju kada si pored normalne osobe. 7. Stalno te kritikuju. Izbaci ih iz uskog kruga ljudi do sebe. Kritika je dobra kada dolazi iz ljubavi i želje da napreduješ i budeš bolji. Ali, ako si ti stalno meta za sabotiranje, to nije kritika iz ljubavi, već iz želje da te unište i ponize. Takve ljude izbaci iz uskog kruga bliskih ljudi. 8. Sumnjaju u tebe, radi, ne objašnjavaj. Nema potrebe da trošiš vreme na uveravanje onih koji ne veruju u tebe. Najbolji odgovor na sumnju su tvoji rezultati. Pokaži delima, a ne rečima. Uspeh govori glasnije od svake rečenice. I za kraj, mir ne dolazi kada se sve oko tebe smiri, već kada ti naučiš da biraš. Koga slušaš, kome veruješ, kome otvaraš, a kome zatvaraš svoja vrata. Ti si čuvar svog mira. I kada to shvatiš, sreća postaje tvoja svakodnevica. Ako ti se video dopao, podeli ga sa drugima i na svojim društvenim mrežama. Hvala.